Jedne letnje večeri izlete svitac iz trave. Podiže svoj plavičasti fenjer i počne da trči tamo-amo. Pitam se šta li on to traži. Jao, pa čini mi se da on traži prijatelja. Da, pa da, on traži prijatelja, jer svi imaju po nekog, imaju mnogo prijatelja, a on ni jednog jedinog. A znate, deco, kakva je sreća imati prijatelja i igrati se sa njim? E, tako je i svitac poželeo da i on ima bar jednog prijatelja. I tako je svitac krenuo na put da ga traži. Leteo je tako leteo, kada ču u travi neko šuštanje. Izdiže fenjer da pogleda šta je i spazi skakavca kako uzbuđeno žuri nekud. Skakavčiću! Skakavčiću! Pozva ga svitac. A šta hoćeš? Odazva se skakavac. Hej, želiš li da mi budeš prijatelj? Želim. Hej, pa hajde onda da se igramo. Obradova se svitac. Dobro, ali malo kasnije. Moram da potražim svog brata. Vrlo je nestašan. Negde se izgubio, a već je mrak. Još se nije vratio kući, a majka je vrlo zabrinuta. Poslala me je da ga pronađem. A ti si došao u pravi čas. Hajde, molim te, osvetli mi put i pomozi mi da ga pronađem. Hej, ne mogu da ti svetlim, odgovori svitac. Moram da idem da tražim prijatelja. Dižući svoj plavičasti fenjer, svitac odlete dalje. I opet je on tako leteo, leteo okolo, kada ču u travi šum. Podiže fenjer da vidi šta je i ko je to, kad ugleda jednog mrava kako grabi napred noseći veliki tovar. Hej, hej ti! Pozva ga svitac. Hej, zdravo! Hej, hoćeš li možda da mi budeš prijatelj? Hoću, odgovori mrav. Onda, molim te, pođi sa mnom da se igramo. Dobro. Samo čekaj, da odnesem kući ovaj tovar. A baš si dobro došao, jer sam zalutao. Hajde, molim te, pomozi mi da pronađem put. Ali svitac reče. E, ne mogu da ti pomognem, jer moram da tražim prijatelja. Sa tim rečima podiže svoj fenjerčić i ode dalje. E, jadan svitac. I tako je on jedne letnje večeri opet leteo i trčao tamo-amo sa svojim uzdignutim plavim fenjerčićem. I ja se pitam šta li on to opet traži. Nije valjda, deco, da on još uvek traži prijatelja. Jao, pa da. Pa on ga još uvek nije našao. Deco, vi svi znate kako se može steći prijatelj. I molim vas, naučite i svica, jer on tako stalno leti unaokolo tražeći ga. A mislim da se poprilično umorio. Pomozite mu. Laku noć.